Indus Shvetank Pandey je krenuo u školu u četvrtoj godini, a sa 16 upisao fakultet. Sada je u Beogradu, na doktorskim studijama, na Mašinskom fakultetu. Kad sam čuo prvi put da je rekao gde si vrate, skapirao sam da je naučio srpski kompletno. To je ono što mu treba. Stranac u Srbiji. Sreda. Drugi program u 18.45.